Centar za razvoj sporta opštine Smederevska Palanka, evo ovde na gradskom stadionu, sređuje stazu. Recite mi, čemu će biti namenjena ova staza i kakvi su planovi za dalje sređivanje gradskog stadiona? Pa ova staza je pre svega biće namenjena, znači, za sve sportiste, rekreativce u Smederevskoj Palanci. Najviše će biti od pomoći atletskom klubu. Znači, trenutno se privode kraju radovi zaletišta za skoku dalj i zaletište za bacanje koplja i pravimo novi poligon za bacanje kugle. Da li još neke radovi očekujete ovde na gradskom stadionu u narednom periodu? Da, naravno, u narednom periodu se očekuje da se obnovi šljaka na atletskoj stazi i da se dorade neke sitne detalje vezano za stadion. Ova staza nam za bacanje koplja, bacanje kugle i skoku dalje je mnogo bitna za atletski klub. Atletski klub Elit, novoosnovani atletski klub koji ove godine, što kaže ovaj, kreće sa velikim radom, sledeće godine će ići još mnogo više i mnogo nam je značajna ova. Ovde, u ovo novije vreme sada, se ranije 2004. 2005. su se stvarali atletičari Ivana Španović, Asmir Kolašinac je odatle izašao iz te generacije. E, sad se stvara nova generacija trenera. Za centralnu Srbiju ja treba da budem, znači Nenad Milinković treba da bude glavni za bacanje koplja. Mnogo nam je bitna ova staza da bismo mogli kampove da održavamo za bacače koplja. Znači svi bacači iz centralne Srbije, pa čak iz Pančeva, Beograda i okoline, što kaže cele, imamo mogućnosti da dovedemo ovde u Palanku, znači da radimo kampove sa njima, što kaže, pošto sam licencirani trener za atletiku, što kaže jedini u Palanci, što kaže, tako da hajde da iskoristimo i to. Opština nam je mnogo značajno pomogla oko toga. Hvala sponzorima, hvala svima, što kaže, donatorima.